дошли у страшним причином плашли будецу. Серіал повчить кричать, любите не грозота. Та нас, чому танконок і я, доказати, да жена не може да се забере на основу полюбца у мраку. Єсли твоє усне спремне, онда їх напучи. Допало ти се? Є ли то права люба? Хочеш да є ожениш? Є, то є прелямо. Као і ова прича. Зове се Прелява Берні. Господин і господа Бљовалић били су најчистији људи на свету. Берти је био прљав. Сапун је био његов заклети непријатељ, шампон је био вештићја пљувачка, зубна паста је била слуз из кожа голађа. Берти је тако мислио. Njegova četkica za zube služila je samo za golicanje crva u njegovim patikama, a njegova četka za kosu nikada nije bila korišćena. Skupljala je prašinu, sve dok je tri sirota ježa nisu ukrala, verujući da je to njihova mrtva majka. Naravno, Berti se nikada nije kupao. Zašto ne? Zvilala je njegova majka. Da mi se ne bi udavili kućni ljubimci, reče Berti. Zatim je odmahnuo glavom i oblak insekata izleteo iz njegove kose, zajedno sa kućnom lastom i iznenađenim mišem sa tiganjem. Kad god je Berti izlazio napolje, smrdljivi oblaci su ga pratili niz ulicu. Zavrtali uglove ploča na stazi, krivili ulične svetiljke i obarali redove dodirom po nosu. Roditelji su pokušali da operu Berti. Ukrali su mu odeću u sred noći, ali Berti je bio spreman na to. Čak su mu rekli da će se od sada porodica zabavljati kao u starim danima. Sjetila sam se društvene igre iz srednjeg veka, povika njegova majka. Neko od nas će staviti ovo na sebe. A drugo dvoje će ga gađati mokrim sunđerima Berti. Berti, zašto ti ne počneš? Ali Berti je na kilometar mogao da uoči pokušaj kupanja sunđerima. Njegova majka ga je očajavala. Niko ne voli prljavog Bertija. Plakala je. Nikada se nećeš zaposliti. Berti je razmislio o tome. Hoću, rekao je. Biću astronaut. Jeste li znali da astronauti ne skidaju svoje odela kada im se vide u WC? To je idealan posao za mene. U stvari, čuo sam da ako ne smrdiš kao crkotina, neće ni da te primete. Rekavši to, prljavi Berti je otišao napolje da sagradi sebi raketu. Narednog dana, dok je Berti ubijao vanzemaljce u paralelnom svemiru, njegovi roditelji su razradili nepogrešivi plan da izleče prljave navike svoga sina. Naći ćemo mu devojku, reče otac. Ljubav će ga oplemeniti. Zatim su dali oglas u novine i čekali da im se devojke jave. Otvori vrata, doživeo je najveći šok u svom životu. Izvini, reče Bertov dvojnik, ali morao sam da kopiram nečije telo. Video sam tvoje kroz prozor. Sakni se, oni dolaze! Jesi ti odbekli ludak? Ne, ja sam kameleon. Iz Bljaka. Zovem se Tur. Bljok, to je u Škotskoj, zar ne? U 14. astronom pojasu zimela. Išio sam da to svaki astronom zna. Šta? Ti si astronaut zemlje, smetiš kao da jesi. A onda je tvoj zemljski brod u bašti. Ne, to no, nije pravi. Naravno da je pravi, zato sam i došao. Ne, to je šupa.
moj se srušio. Morat ću da pozamim tvoj da bih brzo došao do kuće. Ali ja nisam astronaut, ja sam samo prljavi Berti. Otac će me ubiti ako uzmeš njegovu šupu. Au! Ovdje sam. Upotrebi to samo ako moraš, idemo. Idemo, gdje je? To ga je vukao u njegovu raketu, mazemaljac je objašnjavao zašto ga progone. Tako postoje u jednoj diskoteki. Bila je mračna, pa sam zagrlio pogrešnu devojku. Imala je 140 godina. Otala joj je ruka. Ali Berti nije slušao. Ja nisam astronaut. Ja sam samo prljavi Berti. No brod, staviš lemke, plajit ćemo. Ali šupe ne lete. Pogrešio sam, zato što sam u toj trumoj stanici rekao da više nikada neću da je vidim. Ona su se pojavila njena dva brata. Ispostavilo se da su svemirski dobijači. Ponudili su mi da biram, da je oženim ili da umrem. Zato moramo da odletimo. Ali ja nisam astronaut. Dakle, gdje je on? Gdje je prekidač za paljenje? Nema ga. Svaka raketa ima prekidač za paljenje. Ovo je šupa. Ako odmah ne uzletimo, njena braća će nas ubiti kad nas uhvate. Nas? Ali ja nikoga nisam ljubio. Mora da si poljubio nekoga. Ti si najprljaviji astronaut kod sam ikad upoznao. Astronauti voli da se ljube. Berti odjednom više nije hteo da bude prljav. To je davalo pogrešan utisak. Ali sada je bilo kasno za kupanje. Zdravo, momci. Izvini, Trulina. Nisam želao da te uznemirim. Začekaj. Da ga vodimo, sestro. Ne. Zašto bih se udala za njega kada mogu da izaberem ovog? On je kao san. Kao san? Bertija je obuzela panika. Ja nisam san. Ja sam prljavi Berti. Smrdim kao svinja. Da, tako je. Ukusno prljavo, kao nužnička jama. Momci, zaljubila sam se i predomislila sam se. Ne, nemoj to da govoriš. Ali ona je izgovorila. Povedite prljavog Bertija. Baš nije imao sreće. Prljavi Berti je odveden na Bljak da se oženi Trulinom. Tamo se i danas nalazi. Od kuće. Bertijevi roditelji su pronašli vanzemaljca u šupi. Gdje je Berti? Zacvilala je gospođa Bljuvalić. Na spratu je, kupa se. Lagao je vanzemaljac. Otići ću po njega. Od tog dana nadalje, gospodin i gospođa Bljuvalić i kameleon sa Bljaka su živeli srećno. Do kraja života! Nikada nećete pogoditi šta se desilo. Biću kum tankologom. O, ptičice, nemojte da zaboravite prste. Ups! Upravo sam skinječio nevestu.